Futbaleri Spartaka okreću se obavezama u domaćem prvenstvu. Ekipa gostuje u Beogradu lideru na tabeli sastavu Crvene zvezde. S obzirom da su jednoj i drugoj ekipi bodovi neophodni, sigurno je da će utakmica biti i više nego zanimljiva. Sigurno da je Crvena zvezda favorit, to se dolazi u pitanje, ali isto tako mislim i da mi imamo neke naše šanse gde možemo da ugrozimo Crvenu zvezdu. Idemo da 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 igramo fudbal, da ovaj da pokažemo šta znamo i da da pokušamo da ostanemo u u toj poziciji da da se borimo za za plej-of.